Me boli briga, kad ćeš se obući, jer izgledam si tako dobro da me ne možeš nadmašiti. A jel? Ak se skinem gola? Ej, stani, moje kiki su rođaci i bit će za svakog po jedan. A dobro, imaš pravo, onda ću to ostati za neki drugi put. O, pa dobro jutro, cure, kako to da se budne tak rano? Imamo posla. Aha, a vidi nju, molim te, puna ratna sprema. Draga moja, imaš više šminke na licu od Nevena Ciganovića. E, dolaze grofovi rođici, Eki i Kiki, i mi smo ti u odboru za doček. Da, i grof nam je za to platio. Ček, pa molim vas, cure, nemojte se prostituirati. Evo, imam ja novaca, platit ću ja stan. Koje to znači ja stan? Smiješno, Sanja. Eki i Kiki su neki njemački mekušci i onda smo tu Viki i ja da ih pretvorimo u prave muškarče. A pa da, to je jako lijepo od vas. Mm-hmm. Samo se ti rugaj, ali da nemaš svog zaručnika. Andreja i tebe bi pozvala da nam pomogneš. Stvarno? Joj, hvala, to je tak ljubazno od vas. Nego, Sanja, reci ti meni, koji vas izabere, Mekija ili Kikija? Joj, ne znam. Mislim, s obzirom na ta imena, mislim da nećeš biti zadovoljan ni s jednim ni s drugim. Joj, ja tebe pitam, nemaš pojma. Joj, dobro, cure, niš. Ja moram ići na posao, a vas dvije, molim vas, nemojte se previše zanositi tu s tim Ekijem i Kikijem. Bože, sad ću ja frajeru ne bi dala ni da me dine po koljenu. Dobro, bi s jednom rukom, ali s dvije ne, nikako. Da, nikako. Dobro, cure, ajde, bok, čuvajte se. Okej, okay, ova Sanjica je ljubomorna zato jer imamo zanimljiv posao. Onako, ona će čubiti cijeli dan u uredu. Da, imaš pravo. Nego, koliko ćeš ti dati dečkima da se pipkaju? Zakaj bi me pipkali? Pa onako, zato kaj su muškarci. Kao prvo, kao drugo, mekušticu koju mi moramo pretvoriti u frajere. I kao treće, su muškarci, jel? Pa kaj ja znam? A ono, standardno. Na ljevoj nozi negdje do bedra, na desnom samo koljena, tak malo po dekolteju, da. Obavezno i kaznam, to je to. Da, zanimljivo. Pa daj, grof, nema biti tak nervozan. Ma jako je važno da ovo dvoje klipana izvedem na pravi put. Pa što? Pa sad, mislim, nema problema, ne? Ne, znaš kaj je to, kaj su oni možda malo drugčiji, ne? Da. To ne znači da su oni problematični. Kako ne znači? Pa rođo mate kaže da samo muške gledaju. Pa dobro, nije sad baš da su toliko ono da tak velim feminizirani, jel tak? Ali dobro, evo, zato si nas ti zaposlil da ih mi isfuramo na pravi put i budi siguran da Jura i ja budemo od njih napravili muškarce. Nemojte samo da se zaljube u vas. Gle, ja sam zgodan i to svi znaju, ne? Ali ja svoje dupe ne dam. To ne. I... Rođi, mati, puno dugujem, nemojte me ovo zezniti. Kad im pokažete malo kako žive pravi muškarci, onda je odvedete tamo kod Ferde u stan da se malo raskomote, jel tako? Jasno, pa to smo se dogovorili. Je, soba mi je prazna jer je bila u Dubrovniku i nema problema. Imaju cijelu sobu na raspolaganju, ja ću spavat na kauču i nikak... Zapravo ne, ja budem spal kod Jure. Kuraš mi, sigurno je sigurno. Počkaj ti to. E. A prije toga i odvedite do Anđe i Viki. Ja sam malo cure zamolio da dadnu ruke. One su najljepše cure u kvartu. Da. Ako one ne pobude muške hormone u njima, ja stvarno ne znam ko će. Ma dobro, ništa, sve bude tak kak ti kažeš, okej? Okay? Ne, sve okej. Okay. Mislim, samo da znaš, ja svoje dupe ne dam. Daj prekini s tim dupetom, kvragu, ono, bez mislim, daj reci ovoga. To, od, kakvi su ovi ti rođaci od Matea, to iz Njemačke, kak su, kak je? Pa zovu se Eki i Kiki. Aha, očekaj, onda su predodređeni da budu gej. Ej, ne spominji tu riječ, molim. Pa svake, to je danas sasvim normalno. Kad sam... Znam da je to normalno, ali to nemoj pred njima spominjati. Rođo Mate me zamolio da ih izvedem na pravi put. I ako ne uspijem, upucat će mi majke. O, kužim. O, evo i Eki und Kiki. Kofe! E, nemoj me ljubiti, imam neku alergiju. Ovo, malo. Kako ste? E, ovo su vam moji prijatelji Jure i Ferdo. Ola la. Guten Tag, Jure. Prišti, ma. Guten Tag, Ferdo. Guten Tag. E, on će vam pokazat kako prosječni Hrvati žive. Malo će vas, evo, to. To šun. Moja muti i papa iz Hrvatska. A Kikijeva muti aus Deutschland. A Fati iz Hrvatska. Hrvatska. Ja, da si zgod. Ja, pa da si zabav, zer gud. Ovoga, ništa ne brinite, sve bit će sve dobro. Bit će vam dobro s nama. Da, i tako da znate, dečki, ja svoje dupe ne dam nikom. Da, vi se? Ma ništa, ja sad moram ići, a vi se ovdje raskomodite. Tu su
Jure und Ferdo, pa se mi vidimo. Bog. Tschüss, Graf, danke schön. Bog, vidimo Bitte se. Sehen. Bitte setzen. Ja. Da malo vidim, odakle to moji potekla. Hej, aha, ti si se znikel ovde u Golubici, ha? Ne, ne. Nego, da, Jura, ne. Eki, reci, a zak je Kviki tak, ono, tiho? Kiki homežli. A i ne znala dobro Hrvatska. Ih samo malo govorila Hrvatska, Ekica vi puno govorila. Da, ja. Ne, ne, prijatelj je Jafer Šten, pravi poliglot. Aba, majne dupe, nicht arbeit. Ja. Lili, s kojim ću bolje mirišat od ova dva? Ne znam ti ja, srćo moje. Moj te Jure to ne koristi, ali znaš da bi triba? Jo, ne znam koji da izaberem, ovaj ili ovaj. Ali poprobaj oba dva, pa žna. Kak ste vi, Lili, pametna žena. Vas bi u mom sjelu odmah izabrali za načelnicu. Hvala. Hvala. Ajde, ajde, probajte sad. Čekaj. Ajde, probajte. Daj. Kako misliš da probam? Pošnjofajte me, no. Ja se u to ne razumijem, da. Da te ponjuši, ne? Da, ma da. Lipo. Ma lipo. Samo dajte, Lili, dobro me pomirište. Moram znat koji ću kupiti. To sam ja od kemije malo poludila, ali to me raspalo malo, ali... Dobro. Neka. Pomogli ste mi odlučit. Sad znam koji ću kupiti, ovaj ću kupiti plavi. E, to sam ja u stvari tila. Ja sam uslužna kao i uvijek. Eki, dajte, recite, zašto ste vi došli zapravo u In Hrvatska? Naš vođak mate rekao da mi nismo dovoljno muško. Da tu svako muško pravo muško i da ćemo naučiti kako postati mačo ovdje. Je, dobro veli rođak. Je tu, je sve puno muško. Sve puno, je. No, mislim, evo. To je i nama tako objašnjeno ovoga, ali budite vi bez brige. Yes. Zato smo Jura i tu ja, mi ćemo od vas napraviti prave muškarce. Ja? To nas zanima, jako. Da. Nas zanima jedan pravi hrvatski muškarac. Ja. I tebe tu? Ja. Pa, kako provodite vi taj jedan pravi muški dan? Pa, prilično onak, za početak sad sve to skupa staviti na kuhu, jel' tak da... Ne, ovdje, ne, kod nas... Je jako teško je biti muško, je to teško. Da. Je, teško. Je, prvo, recimo, u neku ruku prvo, ono, skupimo se, pa smo onda tu fino na pivici, lijepo sjedimo, ono, odmaramo. I onda... Onda... Dalje je stvar. Onda idemo spati, ne? Moja malo spati. Ne zvuči baš uzbudljivo, ja? Pa dobro sad, ali zna biti, pogotovo ako se popijem. Pero, daj 4 pive. A ne pivo, ne. Ne pivo, mi odustali od pija još u Njemačka. Pa čekajte, mislim, u Hrvatsku pravi muškarac drinkam samo bije. A ne, ik bi Martini. Ja, Martini. Ma ne, ti bi Martini. Martini. Onda je čudo da ste tak mekani, pak pijete Martini. Tu pravi muškarac pije pivo, hvala Pero. Vi ne bi. Kako zgodan konoba. Fino meša, ha? Mišo meša. Ali kveki ekili. Kvikica, Ekica, ali u Hrvatska pravi muškarac nikad ne zejen drugi muškarac. Ne. Evo, sad sam gotova. Ne, a da mi rađeš pomogneš pospremit stol, jer ako Eki i Kiki dođu ovakav nered, mogli bi odmah pobjeći. Ma neće, pobjeći im ja zadignem haljenicu malo, oni će odmah odlučiti ostati. Da, ako su onakvi kakvih je grof opisao, to pozizanje hanjenice ti uopće neće pomoć. Ma daj, stara moja, pa tu uvijek pali, kaj ti je. Dobre, se ti sjećaš onog Siroslava Stuluma kod Fani? Da, dobro, kaj s njim? Pa kak te nije htio pogledati? Pa nikad ima curu, Enž. Da, koja se zvala Janko. Kaj? To je muško ime, kaj ti je? Kak ne kužiš, pa bio je gej. E, pa čini se da su Eki i Kiki isto. A, pa mislim, zaka je grof onda šalje k nama? E pa baš zato da ih probamo pretvoriti u sret muškarce. No, ali to će biti nemoguća misija. Pa znam, ali grof nam je barem platio. Ja ću se potruditi.
I ja ću se potruditi. Ja ću biti bolja. Molim, to ćemo još vidjeti. Stari, ovi još nisu ni taknuli pivu. Vidim, mislim, i kak da od njih napraviš pravog muškarca ako ne pije pivu? To, pusti, pusti. Ja mislim da je vrijeme za plan B. Pero, daj pusti one CD-ke, puštaš u krizne situacije. Daj, glasno. Pa ja znala ova pjesma. To je jedna od mojih najdražih. Veliki ja da ima još nade za njih. Aj, aj, meni ova singa jako drag. Je, dečki. Tak, bravo. Tak, pravi muškarac hrvatski. Gleda na glas. Ja, patni Hrvatska. Idemo. Umoran sam, sestro, umoran sam. To je to, Ekica. Piki, super, evo, baš da točno tak plešu pravi Hrvati. Izguze, popiro. Dečki, idete s nama plesati. Nećemo vas jako ne, plesati. Ne, ja ti svoje dupe i ne dam svoje dupe. E, Markiću, to si ti, kaj delaš tu? A niš, evo, radim domaći rad. Jel ba, zaka mi nisi probudil? Ko bi te stalno budio kad stalno spavaš? No, stalno spavam, čovječe, kad sam stalno umoran. Nije lako raditi za grofa. Koliko ja znam, grof danas uopće nije bio u stanu. Dobro, nije bio, ne, ali treba sve pripremiti kad dođe. I kaj si pripremio? A pripremi... Ajde, daj, kaj me giftaš, kaj ja znam, ne sam pripremio. Daj ovaj, kaj ti to, imaš domaći rad neki? Da, moram nacrtat svog najboljeg prijatelja. Je? Daj da vidim. Isuse Bože, kak ti je prijatelj grdi. A ko je to? Pa ti koma. Ja? Čekaj, male. Ja sam tvoj najbolji prijatelj. Pa da, ti me nikad ne gnjaviš, kartaš sa mnom, mogu ti sve reći, platiš mi sok u golubici, pa ti si mi najbolji prijatelj. Znaš šta, Markić? I ti si meni najbolji prijatelj. Kaj ti se lalo kao besila, kaj? Ja ih više ne vrem stari gledat, ne vrem. Ma, daj pogled, pa tekma je na telki. Pero, daj pojačaj telku. Pa ko to igra? Naši, ne? Mislim, ali uopće nisam znal da je tekma na telki. Kružiš, šta? Zašto je ova konoba ugasila muziku? Ja. Dečki, na Fernsehen i tekma... Fuzbal, to rade pravi muškarci. Nije fuzbal! Je, va velim ti ja, još bi moglo biti malo muškoga iz njih, ko je što ono, e. Gledaj kakve noge onaj šac ima, onaj boja šest. Toga niš nisam rekao, ne. Ja, jako lijepa noga, bro, ziks. Ja. Fakat, Ferdo, ovaj mali broj šest, stvarno ima dobre noge, ne? Ja svoje dupe ne dam, ne? Nekako... E, majko, ti si! Pa nisam spavala s Jurom, što ti... Ma nije to, sam se zapuvala jer sam tek ušla u kuću. Sam čula kako telefon zvoni. Koga, Jure? A nema ti njega, majko. Njega ti nikad nema. Jesam, malo sam usamljena. Jesam. Što? Koga? Ljubavnika! Ja znam, majko, što je tebi. Pa nisam ja uspaljena tako kao i ti, bogat. Ustano, što to tebe briga? Što to tebe briga? E, ne fali meni seksa, ne? Znaš što, tek sam ušla u kuću, cijela sam krpana i uspuvana, nema ja sad živaca s tobom pričat. Aj, Bog! Ma viš ti nje, da meni fali, a? Pa što, kada sam ja loša? Ne fali meni, meni ne fali. Ja da oču, ja bi mogla ima koga gobit, tila. Evo, viš, onaj mali Valent isto. On se lipo meni uvaljuje, evo, svako malo, eto njega kod Lili, znaš? Pa mislim, ja... Me, Lili, što je tebi sram, te bilo čemu ti razmišljaš? O, la, la, nogometaš mi skinu majca. Gle, Ferdo, stvarno, ne?
Bravo, bravo mišići, bravo mišići, zik, zik. Gledajte, dečki, eki, kiki, je, da se snajn, ne mislim, ne ide to tak više, ne može to tako. Ko je ne ide, Micica? Pa gledaj, ekica, mislim, tak se ponašaju pravi muškarci. Pravi muškarci gledaju ovak nogomet, dive se igri i onda uz nogomet uživaju u bir. A, pardon, mi sve radimo krivo. Oprostite, sorry. Ne, kajn problem ovoga. Ali mislim da je krajnje vrijeme da upoznate cure. Kaj misliš na Viki i Anđu? Ne, mislim na Komu i na Babičku. Normalno da na njih mislim. Oprostite, a tko je Viki, a tko je Anđa? E, to su cure su. Ono, znaš. E, cure su, ili vi znate uopće kaj su to cure? Ej, to su naše baš najbolje cure, ne? Jako vam oni ne pomone, ne pomognu, nebo Bog ne niko. Cure? A dobro, daš Rođek mate rekao da Kroatin cura? Najzgodnija cura. Pa onda tvoj Rođak mate, znaš, nije vidjel Lili. Ja ti garantiram da bi se predomislio. Marko, zakaj si mi tak malo zubeka narisal? Tak misliš malo, pa ja sam ti dodal. A zakaj nemam vlasi? Pa kama čoveče, ti si skoro pa čelav. Čelav. Kaj ti nikad nisi čul za ono umjetničku slobodu stvaranja, je? E, vidiš, Marko, te to me gifta, ne? A zakaj nemam lijepi osmijeh? Ako kaj imam lijepo, to je lijepi osmijeh. Nemaš? Nemam. Da znaš, gospođa Babić kaže da imam zamaman osmijeh. Babička je stara, ja niš ne vidi. Kak si ti ukrutno iskren, mali boj. Ali da znaš, pravi prijatelji su baš takvi kak ti. Uđite! E, bok, cure! Bog, dečki! Cure, da vam predstavim. Eki, kiki, ne? Bokiću, bokiću. Ja, kaj si ti tak zavodljiva? Mislim, možeš se skinuti gola, kaj miš da bi ti to pomoglo. Pa i to ću probat. Kako zgodne cure. O, la, la. Dobro, ništa, ajde, sjednite, raskomotite se tu, ha? Da. Hajde, dečki, dajte. Ok. 220 volti. Niš, dečki, tu budu torbice, tak. Lepo nek tu budu, a poslije se onda spustite kod mene, kat niže, sam ja u stan i tam ćete i prespavati, ja ću vam dati jednu sobu, sami budete unutra normalno. I tak da ja neću spavat u stanu, a di ću ja spavat nije ni važno za svaki slučaj da ne bi, jel tak? Niš. Danke schön. Auf Wiedersehen. Yes. Danke, Deutschland. Živjeli. Onda, dečki, jel vam se sviđaju Hrvatice, ha? Hrvatice? Pa nismo ih još primijetiti. Juj, Vikica, ovo će biti teže nego što smo mislila da ti ipak skineš tu haljinu, ha? Tako vidiš, dodal sam si još dva zubeka i malo lasi. Evo vidiš, da. Da, sad, najsvijesno više to nisi ti. Ma daj, kak nisam ja, pa pogled čisti ja, ko da se ugledalo gledam. Ne, sad to liči na nekog mlađeg tipa, sad se liči uopće ne liči na tebe. Ma daj, nemoj zezat, pa ajde ja znam kak izgledam. Dobro, nema veze, ajde. Reći ću da nema 150 godina, nego 100, pa će valjda proći. Tata, ti imaš 100. Hej, ajmo brat karte. Aha, dobro, može karte, već te dugo nisam pobjedil. Nisi me još nikad pobjedil. Na dobro, pa to sam i ja rekel, Kristuš mali. Daj. Hrvatska je jako lepa zemlja, jako nam se sviđa, ali naš rođaka mate je rekao da mi nismo dovoljna muška, da trebamo doći ovdje da bi postali muško. A meni ste dovoljno muškalo. Ha, danke schön. Da vi prekrasna, u Deutschlandu bi bile fotomodela. Ja? Vicky, jesi čula? Mogla bi biti fotomodela. Hajme, to nam svi govore, hvala vam. A čime se vi bavite u Njemačkoj? Mi smo stilista. Aj, to mi je ono prekoma. Ja se bavim fotografija i stilista, a Kiki je koreograf. Ja, i stilista. A da vas slikamo? Pa slikamo. Imam fotiću ovdje, ćemo napraviti jedan fotosession. Pa da. Hajde. Viki, ja ne znam da li je to baš dobra ideja. Znaš, mislim, mi imamo zadatak da od njih napravimo muškarčine. Ma daj, šaci, ne bit smiješna, pa pogledaj nas. Mi nikad neće biti pravi muškarčine. Vi bili prekrasna fotomodela, slika.
Dobro, u pravu ste. Okej, ajmo fotkanje. Ajde, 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 ajde. Odi, odi, Ferdo. Bok, Lili, a... E? Kaj to kuhaš? Nešto lipo, Jure. A što se ti pozva na ručak, a, Sreć? Joj, Lili, kak si ti dobra, odlična, najbolja si domaćica, znaš? Ja, Lili. Nego, znaš kaj, Ferdo je došao k nama tubu prespavali jer mu je iznajmili sobu grofovim ročicima, kužiš? Pa bi ti na moj kauč, a? Da, da, da. A što ne legneš na svoj? Pa ne brinu, Lili, znaš, iz jednog prostog razloga ne. To je fest prosti razlog. Nego, Lili, zlato, budeš meni malo onak fino ga mlekeca složila, znaš, ja budem si prilegl prije spavanja da si ga pocuclam. Ajde. Mlekeca. Čuj, a daj reći, a kaj to, kaj to stvarno kuhaš, ne? Jure, a zašto je on sad došao? Ja bi se sam baš malo pomazila. Lili, pa kaj sad, kaj ti je došlo? Ja bi sad. No, ja. Evo, čim si ja popijem mlekeco, možemo i u troje ako treba. Daj ti budi kuš dole, daj, malo jezik za zube. Uzim toga, znaš kaj je, Lili, prošlo tromjeseće, mi smo normu popunili do kraja. A sram te bilo. Da ti znaš koliko se meni muškaraca uvaljuje u dućanu. Daj. Eno ti, Valent, 6 puta mi se već uvaljiva. Kaj je Valent, kakav sad Valent? Ma kaj bi se tebi, Valent, uvaljival? Taj mali ne zna razliku između žene i kokoši, ne? Mislim, u ovom slučaju to i nije neka razlika. Ma što ti rekao? Bića, kojeg sam se ja tovara zaljubila. Ja mi se čuvaj! Da si mi donesel krastavca kuš, imam osjećaj da mi ječmenac ide van. Da si trudnicu videla, ha? Vragi jedan. Izgledala ko Madonna, bravo, bravo! Jo, ovako, dobro, nisam izgledala već jako dugo. Bravo, super, sad malo napučila usna. Izgledala ko Angelina Jolie, bravo! Joj, kako je divno, ima takve prijatelje. Joj, cure, mogu se ja poslušiti vašem vece? Pa da, sam sada. Daj. Jesam ja umro? Ili upravo pokaj mene prošla zgodna dečko bažići se za pišota? Ako si ti umrla, onda sam i ja. Dobro, to je samo Valent. Ajde, dečki, nastavite fotkati, ha? Cure, nema više papira, dajte. I plibe, Valentin. Oh, šaci. Dečko! Tu, Angelina. Opet sam pobjedio. Kad varaš, varaš. Pa je var nije igra. Dobro, ajde, nek ti bude. E, idem ja sad, moram ići u školu. Ajde, Markiću, bok. E, a kad ćeš ti radit? A kaj ja znam, bom već nekaj radit. Aha, da, znači spavat. Ajde, bok malo, ajde. Bokoma. Bok. Moj dragi prijatelj Markić, je da je među nama 50 godina razlike, ali... Zapravo, on je jedini kaj me razme. Svoj, kako se zove ovaj zgodna dečko? To, pa to je Valent. Jako zgodan Valent, jako. Ma koga briga za Valenta, ja sam zgodna, mene slikaj. Ja želim njega fotka. Ja, njega treba fotkat, budeš sam upoznala s njima. Joj, cure, skoro sam se uspala. Cure, ko su ova dvojica? A to su ti, Eki. Ko je, bok, Eki. Bok, Eki, bok, Eki. Jore, ko je moje ime? Ma ništa. Znaš šta, Valent, mislim da je došlo vrijeme za tvoj makeover. A samo da tebi, Viki, kažem da za njih dvojicu nema više šanse. Ali, Angie, ako si ja skinem sve sa sebe i napravim stoj na rukama, ha? Neće pomoći. Može li makeover? Ne znam ti ja što je makeover. Sad ti ja pokazala. Ajde, majko. Cure. Tatek! Ferdo, isto ste mogao malo pomoć, a? Pa Lili, kak da ti ja pomognem? Mislim, ipak sam ja gost. Pa da, pa daj ga pusti na miru, viš da ja to radim, ja vam sve napravim. Ma što, brani ga ti, uvijek ga brani. A da znaš, kad meni ovo sve dosadi, ja ću lipo naći ljubavnika i ti meni više neš tribat. Pa daj. Hej, bog ekipa. Bog. Gdje su Eki i Kiki, a? Bog, Rof, znaš kje, odveli smo ih tam kod Anđe i Viki. Znači, sve je po planu, jel? Ba, čuj, mislim, ja ti mislim da su oni promašeni slučaj.
I ako Hanđa i Viki ne ono, preokrenu kojiš i sfuraju, nema ti šanse za njih, ma. Čovjek, Rok, gle, mi smo napravili sve kaj smo mogli, ne? Gledali smo tekmu, pili pivu, slušali smo domaćice, ali Grog, gle, kaj, ne ide, ne ide. Kojiš, ne ide. Rođo, mate će biti jako ljut. Ništa, idem ja do cura da vidim kako njima ide. Ajde, vidimo se. Bog! Bog, Rok! Aj, Bog! Ja ne znam što i taj Mato ne pusti na miru da lipo budu što jesu. E, kako si ti lipo moj tovar, jel? Pa ja ne bi nikom platila da te minja. Tovar, ha? Tovar! Ajde nos, aj. Ajde, Valen, ti zači van. Ne biti sham, ajde. A dajte, momci, izi nam glupu koca posle šišanja, ne? Hodi, izgledala prekrasna, hodi. Ajde, Valen. Dobro, dobro, evo izlazim, ajde. Da, samo se pita zašto je polugol? Pa to je kolekcija ljeto 2008. Ma moš misli. Dajte, malo glasba. Jo, mati, jo, idemo. Idemo, Valen. Jo, bravo, hajde. Ja, da si ja sad skinem, a? Njima više nema pomoći. A nema veze, gledaj kak su slatki. Ajde, dođe, išće račijanji, napravi put. Doću, oću. Nema tu pomoći, Boga. To ti je Sodoma i Gomora. To ti je najbolje najesi ubit. Nema tu druge, znači.